Grad Pančevo ima dobru saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, kaže Predrag Živković, gradski većnik za saobraćaj. Zahvaljujući tome, Pančevo je jedan od 10 gradova gde se održao trening bezbedne vožnje za motocikliste i vozače mopeda. Imajući u vidu da se radi o jednoj od najugroženijih kategorija koje učestvuju u saobraćaju, hteli smo da ovu vrstu treninga upravo posvetimo tim vozačima, posebno mladim vozačima koji su ili skoro završili obuku i položili ili koji se nalaze u ovoj završnoj fazi praktičnog dela obuke. Tako da, imajući vidu i sam značaj čitave obuke, odnosno organizacije za narednu godinu, planiramo da ovaj trening organizujemo dva puta. Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Centrom za stručno obrazovanje Koncept 192 realizuje ovaj projekat. To je rezultat dugogodišnjeg rada agencije. Nije slučajan ovaj dugogodišnji rad agencije i ono što smo zaključili to je da je zastupljena samoobuka kod svih, a to znači i kod mladih i kod starih, da li se to radi instruktorima i polaznicima, svuda je sve isto. Znači, polaznici, što je zastrašujuće, kad izađu iz autoškola, nisu samostalni i bezbedni učesnici u saobraćaju, ne znaju da prepoznaju opasne iznenadne situacije. Tako da je cilj našeg današnjeg treninga da polaznici čuju nešto novo, da uvežbavaju neke radnje koje do sad nisu radili. Značaj ovog projekta je u tome da približimo priču malo u Srbiji vozačima motocikala u smislu da sama obuka autoškolama nije dovoljna. Znači, jednostavno je manjkava i mi pokušamo da ovim našim trenzima nadoknadimo to što smo mi za ovih 6 godina koliko radimo sa agencijom i agencija koja prepoznaje u stvari celu tu priču i daje nam, što kažu, podršku, da približimo ljudima da moraju stalno, neprestano da se usavršavaju i edukuju što se tiče vožnje dvotrčkaša. Učesnici treninga bili su Pančevci koji su već položili ispit u autoškolama ili oni koji su pri kraju praktične obuke. Jako mi je bitno, s obzirom da kada sam polagala za A1 kategoriju, polagala sam na skuteru, tako da sam tehnički sama učila da vozim motor i sigurno tu ima još dosta stvari koje treba da poboljšam i da naučim. Verujem da će mi pomoći za svakodnevni život, za vožnju van onoga što će nas naučiti u autoškoli. Po svemu nisam prisutovao nikada, deluje da će da nas nauče nešto što će koristiti svakako za vožnju inače po gradovima i tako dalje. Prema podacima Agencije za bezbednost saobraćaja, u julu je povećan broj nastradalih motociklista za 15%, dok je za čak 25% povećan broj nastradalih vozača mopeda, kaže Ivan Bojović.